Kako prikazujemo žene u sportu? Da li je adekvatna zastupljenost sportiskinje u medijima i kako izgleda rad u sportskom novinarstvu? U novoj epizodi emisije Talas na dužina, Nina Kulundžija, sportska novinarka Televizije Prva. Nina, dobar dan, dobrodošla u novu epizodu emisije Talas na dužina. Hvala, bolje vas našla. Ti si dobar deo jeseni provela u Americi na programu Global Sports Mentoring program, je li tako? Hajde da počnemo odatle, dakle, kako bi opisala lično za tebe značaj tog programa i šta su bile neke najvažnije aktivnosti? Pa, za početak, poznanstvo i prijateljstvo koje sam stekla tamo, to mi je onako najjači utisak sa celokupnog putovanja, a kada je reč o programu, on zapravo služi u stvaranju lidera koji će napraviti bitne promene u svojim sredinama putem sporta. To je program koji je namenjen ženama u sportu, ne samo sportskim novinarkama. Mi smo imali tamo i sportistkinje, žene koje rade u Ministarstvu sporta, u nevladinim organizacijama i tako dalje i koje žele prosto da promene neke važne stvari u svojoj sredini. Bili smo najpre u Vašingtonu, zatim i ESPN-ovom samitu žene u sportu u Kaliforniji. Svaka od nas je potom imala svog mentora, to je najduži, zapravo ključni deo celog programa, 3 nedelje. Ja sam bila konkretno u Njujorku u Nacionalnoj hokejaškoj ligi i potom smo se vratile u Vašington gde smo prezentovale svoj plan koji želimo u svojim državama da sprovedemo i tome su prisustvovali ljudi iz State Departmenta zbog toga što su oni takođe partneri celokupnog programa. Ljudi koje sam upoznala tamo za tih koliko je bilo, 40 dana, 6 nedelja, ne znam, ne postoji reč koja... Što su ti najjači utisci ovako, najjače priče? Pa, naprimjer, taj summit u Kaliforniji u kojem smo prisustvovali, ja ničemu sličnom nisam prisustvovala i čisto sumnjam da ću ikada, ako opet ne odem na takvo mesto, paneli, diskusije koje se tamo vode, ljudi koje upoznate, koji kasnije mogu da vam budu mnogo značajni, ali i vi njima da budete značajni u nekim drugim projektima i stvarima. Recimo ta nedelja u Kaliforniji i druga stvar, meni možda čak i važnija, te 3 nedelje kada si sa mentorom, ja sam, kažem ti, bila u Nacionalnoj hokejaškoj ligi, 3 nedelje živiš i radiš u Njujorku. Tako da negde mi se ispunila želja, uvek sam se pitala kako je to živeti i raditi u Njujorku. E, pa ispunila mi se želja. Te 3 nedelje su bile prilično intenzivne, imala sam mnogo, mnogo sastanaka i imala sam priliku da posetim NBC Sports, veliku televiziju koja je nestvarna za naše pojmove. Sve je mnogo veće, bolje organizovano nego ovde kod nas. Tačno se zna ko šta radi, nema mešanja u tuđi posao, nema da radiš preko svog posla ili manje nego što tvoja pozicija negde zahteva. Tako da, eto, recimo te 2 stvari. Jasno. Čisto da onako malo razmislim, znači tu uči su žene iz celog sveta. Tako je. Ti si bila jedina predstavnica iz Srbije, je li tako? Jeste. Najpre postoji interni konkurs u svakoj zemlji na svetu i prvo bi trebalo interno da pobediš. Kad prođeš taj interni konkurs, onda ideš na globalni konkurs i takmičiš se sa ženama iz celog sveta. Nas je bilo ukupno 16 iz 14 zemalja. Nigerija i Brazil, zbog toga što su ogromne zemlje koje imaju po 200 miliona stanovnika, one su imale po 2 predstavnice. Mm-hmm. I negde uglavnom te 2 zemlje uvek se i nađu u tom programu, jer s jedne strane negde tvoji kvaliteti te dovedu do tog programa, a negde u neku ruku i State Department sačuva tu mogućnost da oni delegiraju iz neke zemlje koja je njima iz nekog razloga u tom trenutku bitna. To sam hteo da te pitam sad, dakle, šta misliš da tebe najviše kvalifikuje za taj program, odnosno koji je to potencijal, iako je možda teško sad iz te pozicije da pričaš, ali koji su organizatori tog programa videli u tebi i šta je ono što ti lično misliš da ćeš najviše da poneseš u nekoj daljoj budućnosti? To je sad ono moja usta, hvalite me. Da. Pa 12 godina iskustva u ovom poslu, mislim pre svega, jer sam ja radila i na sajtu i na radiju, sad radim samo na televiziji. I mnogo toga sam uradila tokom tih proteklih 12 godina. Zanimljiva stvar je da pre ovog programa ja nisam nešto imala mnogo vremena da se osvrnem unazad i da pogledam šta sam to uradila u karijeri. I nekako sam uvek mislila nisam dovoljno, nisam mnogo i tako dalje. I onda tamo kad odeš,
naravno moraš da pričaš o sebi da bi te ljudi upoznali i da bi znali šta si ti radila i to što ti mene pitaš, šta te je kvalifikovalo da se nađeš ovde. I onda kad kažeš, e pa uradila sam intervju sa Joseom Mourinhom, sa ne znam, Rodgerom Federerom, Novakom Đokovićem, dokumentarac o Đokoviću, Ana Ivanović, Jelena Janković, pa ne znam, silna neka prvenstva, teniski turniri i tako dalje, onda budeš uzmano, pa ovo i nije tako loše. Tako da verujem da me to negde i kandidovalo i kvalifikovalo za taj program i verovatno to šta sam uradila za 12 godina, oni negde vide da je to potencijal da mogu da napravim promenu i svoje pozicije u sredini u kojoj živim. Aha, e, ajde sad da pričamo o tome. Dakle, ovo nije samo program koji jača, da kažemo, medijske kapacitete tebe kao novinarke i voditeljke, već na neki način ima i širu društvenu misiju, ima širi značaj da se ti kao neko ko je aktivni subjekt medijske scene, koje je do određene mere i uzor mnogim mladim ženama u svetu sportskog novinarstva posebno, da ti sad sa te pozicije možeš da kreneš, da utičeš na rešavanje nekih problema. Dakle, tema ovog razgovora, kao što smo najavili, žene u sportu u Srbiji, hajde da pričamo o tim izazovima. Dakle, šta je ono što si ti prepoznala kao neke najveće izazove koje ovako iz svog profesionalnog ugla i dosadašnjeg iskustva vidiš za žene u sportu u Srbiji? Pa kada je reč o stvarima na koje ja konkretno mogu da utičem, jer devojčice naravno u našoj zemlji imaju mnogo manje prilike da se bave sportom, da treniraju nego dečaci, ne znam, mnogo više budžetskih sredstava ide u muške sportove i dečačke sportove nego kada je to reč o devojčicama. Ali ja na to ne mogu da utičem jer nisam na tim pozicijama. Kada je reč o mojoj profesiji, to je vidljivost sportistkinja u medijima i način na koji mediji izveštavaju o njima, koji je potpuno drugačiji u odnosu na to kako mediji izveštavaju o muškarcima, odnosno o sportistima. Kada otvoriš bilo koji sajt, evo sad kad bismo otvorili neki sajt u toku je svetsko prvenstvo u rukometu, pa onda možda bismo i našli neku vest o sportistkinjama, ali to je uglavnom sve u muškarcima, od Liga bez briga do premier lige, Liga petice u fudbalu, košarkaških prvenstava i tako dalje. I kada izveštavaju o njima, to su uglavnom njihove sportske veštine, znanje i tako dalje. Kada je reč o sportistkinjama, tu nekako uvek mora da se naglasi ili njihova lepota, ili da su se posvađale na terenu, ili tome slično. Sad kad sam bila u Americi i o tome sam govorila, ja kažem, evo sad ćemo da otvorimo sajt, pa da vidimo da li postoji neka vest. I bila je vest o teniserkama, koje čak nisu igrale turnir na WTA turu, nego ITF Challenger, koji je niža kategorija. Nije bila vest o rezultatu i o teniskom meču, nego o tome da su se one na kraju meča posvađale. To je negde narativ koji preovladava. Ili, na primer, kada govorimo o Maji Ognjenović, koja se bila je povređena i vratila se posle nekog perioda u reprezentaciju, naslov je bio jedna od naših najlepših sportistkinja ponovo u reprezentaciji. A ona je kapiten nacionalnog tima, legenda ovog sporta, osvojila je bukvalno sve što se osvojiti može. Ja verujem da je, ona jeste lepa devojka, ali je nije lepota kandidovala za mesto u reprezentaciji. Sličan naslov je bio o Ivani Maksimović, strelkinji našoj, koja je osvojila, prva žena koja je osvojila medalju na olimpijskim igrama za samostalnu Srbiju, isti naslov je bio. E, a kad je Nikola Jokić odlučio da igra za reprezentaciju, onda je bilo najbolji centar sveta konačno reprezentaciji Srbije. Znači, potpuno drugačija. Ako pričamo o toj, da kažem, slaboj vidljivosti žena u sportu, da li misliš da tu postoji neka razlika između interneta i TV-a? S obzirom da ajde internet negde krasi taj ono clickbait manir i to da mora da bude atraktivni naslov, atraktivna slika da bi ljudi otvorili, je li slično i na televiziji, je li postoje neke suštinske razlike ili zapravo ne? Ne postoji, to je manje više slično. Na televiziji samo vidite mnogo manje stvari nego na sajtu, odnosno vidite one najvažnije stvari jer nema toliko prostora kao što ima na sajtu. Ali suštinski je to manje više isto. Da, ok, sad dolazimo do najtežeg pitanja u vezi sa ovim slabom vidljivošću žena u sportu, to je zašto je to tako? Dakle, kako ti pristupaš kao novinarka, kao neko ko je 12 godina u svetu sportskog novinarstva i kao neki konzument, da kažem, medijskih sadržaja, zašto se tako žene prikazuju? Pa, zato što je sport muški dominantan i to ne samo ovde u Srbiji, nego je tako u celom svetu.
imate onu situaciju da kada su devojčice u pubertetu, dečacima niko ne govori nemoj da se baviš sportom iz tog i tog razloga, nećeš naći devojku, nećeš ići sa drugarima, to, nego naprotiv, njih forsiraju da nastave da se bave sportom, da postanu profesionalni sportisti. Kada je reč o devojčicama, onda imate ono, nemoj da više treniraš judo, nećeš biti ženstvena, nećeš moći da nađeš dečka, šta će ti to? Kada smo u pubertetu, znamo svi da smo mnogo osjetljiviji nego inače, da nam samopouzdanje nije na najvišem nivou i onda samo tako neki komentar mnogo više doprinosi tome da devojčice vrlo lako odustanu. I onda je to negde postaje polako muški svet. Pre 12 godina, kada sam ja počela da se bavim ovim sportom, poslom, redakcije su uglavnom bile isključivo muške. Tek poneka žena. I negde, tokom ovih 12 godina, stvari su počele da se menjaju, ali vrlo sporo. I negde, na primjer, kad su urednici počeli da zapošljavaju devojke u sportskim emisijama, odnosno sportskim redakcijama, to je bilo daj da budu lepe, da privuku gledalce, a onda su ukapirali da su one i pametne devojke koje se i tekako pripremaju za te emisije i koje sport zanima i koje žele da idu na utakmice i da gledaju sport, ne samo da ih ljudi gledaju kao u tim emisijama, kao lepe objekte. Tako da negde, zbog toga što je to toliko muški dominantno, onda su se žene uvijek nekako bile u zapećku, da se tako izrazi. To je da, to što se tiče te, da kažemo, slabe prikazanosti žena u sportu. A što se tiče samog kvaliteta izveštavanja o ženama u sportu, dakle o sportiskinjama, o njihovim uspesima, dakle, da li tu vidiš neke oblike seksizma, neke oblike, ne znam ja, oblika diskriminacije i tako da je. Recimo, ono što je meni užasno iritantno, a posebno mogu da pretpostavim da je ženama još više, to je što se često žene i van sporta koriste u sportskim sadržajima više kao neki clickbait ukrasi. Upravo to. I ono kao neko sredstvo da se poveća broj sesija na sajtu, ako pričamo u internetu. To je ono čuveno, na primjer, čitaš vest o nekom sportisti i onda imaš informaciju, a kako mu izgleda žena, odi na Instagram da vidiš i tako dalje. Ili skoro što je bilo Debi Ređe Redinga za Partizan, za košarkaški tim, vest na jednom popularnom portalu, da senzacija nije bio on kao debitant, nego njegova prelepa supruga, koja u celom članku nije imala ni ime, ni prezime, ni bilo šta drugo. Recimo, to ono ali što je meni... lepa. Ali je lepa. Ali je lepa supruga, da, da, da. Znači, dve karakteristike, supruga i prelepa. To je nešto što užasno, verovatno, frustrirajuće, posebno za žene, kažem, a i odraz je nekog neprofesionalizma. Mm-hmm. A kaži mi, dakle, kako bi ti objasnila taj narativ žene u sportu? Dakle, zašto su u drugom planu ti uspesi tih sportiskinja i da li imaš neke primere pozitivne prakse? Osim, ajde, kažem, možda svog izveštavanja i to gde se trudiš, verovatno, da kao neko ko je posebno senzitivan na te stvari da reaguješ. Da li tu ima nekih pomaka? Da kažemo, da li nalaziš neke pozitivne i dobre primere izveštavanja? Imam, ali to se nekako uvek žene trude da ubace žene u medije, aha, odnosno njihove tekstove i tako dalje. Ima, naravno, muškaraca koji prate ženske selekcije i koji su izuzetno pozitivni primjeri. Naprimjer, Žika Bogdanović koji prati rukomet i on i tekako i sa jednakom strašću prati i mušku i žensku rukometnu reprezentaciju i uopšte ne pravi razliku i nema to... lepe su, nisu lepe, zgodne su, nisu zgodne i tako dalje, nego njega zanima isključivo sportska strana priče i to je to. Znači, ima i pozitivnih priča, ali je mnogo više ovih, to što si ti rekao, ne znam, kada je reč o odbojkašicama, na primjer, bude evropsko ili svetsko prvenstvo i super osvojene medalje. Nekako uvek vesti koje prate te medalje, koje su kao follow-up vesti, pogledajmo listu 10 najzgodnijih ili najlepših odbojkašica, pa da vidimo ko su im muževi, ko su im momci, pa da li se slikala u bikiniju ili se nije slikala u bikiniju i tome slično. Ivana Španović, na primjer, kada je našla novog dečka i devojka je stavila zajedničku fotografiju na Instagram, danima je bilo u medijima. Pogledajte ko je njen novi dečko, pogledajte kako ona izgleda sa novim dečkom. Mislim, stvarno. Kaže, prenesi malo atmosferu i samih redakcija po tim pitanjima, na primjer, si imala nekad... Pa, muškarci su uvek u fazonu, to ljude ne zanima, ljudi ne prate ženski sport i tako dalje, ali imate ono čuveno, dok ne vidiš, ti ne znaš da to postoji. Na primjer, u mom slučaju, ja kad sam bila klinka, ja sam na televiziji mogla da gledam isključivo ili uglavnom muške sportove i muške, odnosno sportiste.
ne znam, evropsko prvenstvo u košarci, odbojci i tako dalje. I samim tim moji uzori nisu mogle da budu žene, već muškarci, zato što ja nisam mogla da vidim da neke devojke igraju košarku, odbojku i tako dalje. Danas je opet srećom zbog tog interneta drugačija situacija, pa imate priliku i da vidite odbojkašice i devojčice sad imaju šansu da se poistovete ne sa, ne znam, Aleksandrom Atanasijevićem i Markom Podraščaninom, nego srećom sa Tijanom Bošković, sa, ne znam, Majom Ognjenović i tako dalje. Znači, ne moraju da traže muške uzore, sada imaju ženske. Mm-hmm. To je ono jako velika razlika. Ali to je to. Nikog ne zanima. Zašto bi to nekog zanimalo? To je veliku bitku teniserke, na primjer, vode sa tim. Jer se u jednom momentu pojavila priča sa... da li jednaka zarada i za jedne i za druge ili da muškarci imaju više i onda je to kao argument potegnuto da muškarce mnogo više gledaju, da ženski teniski mečevi nisu posećeni, ali onda je to opovrgnuto na US Openu gde žensko finale se također rasproda brzinom svetlosti, jednako mm-hmm. kao i muško. Mm-hmm. Nina, reci mi, u kojim su sportovima u Srbiji žene najuspešnije? Pa odbojkašice su sa trenutno evropske i svetske šampionke i olimpijske vicešampionke i tu već, to je sad generacija koja godinama osvaja medalje, ako nije najsjajnija, uvek je jedno od tri odličja. Strelkinje su isto po pravilu uvek među osvajačima medalja na olimpijskim igrama od, ne znam, Jasne Šekarić, Aleksandra Ivošev, pa posle Ivana Maksimović. Zorana Runović je jako uspešna, ona nema još uvek, ja se nadam još uvek, olimpijsku medalju, da će sledeće godine i to da se promeni, da će se nađe na postolju. Košarkašice sa Marinom Maljković prave čuda. Svaki put nekako odu, čak i kad su počele da osvajaju medalje i da beleže neke uspehe, ljudi nekako nisu računali na njih i uvek odu kao outsideri i sad su bile outsiderke na evropskom prvenstvu koje smo mi organizovali. One su devojke osvojile bronzanu medalju. Tako da, eto, ajde reci, Ivana Španović, ne sam da je zaboravim. Da. Ivana okay. Španović. Kaži mi ovako, kao novinarka, kad posmatraš izveštavanje o ženama u sportu, šta bi ti bile najveće novinarske zamerke iz ugla profesionalizma? Dakle, koje su zablude i greške prisutne u medijima kad se priča o ženama u sportu, o ženskom sportu? Pa da su nekako u centru pažnje uvek kada su velika takmičenja i tad pišemo velike, odnosno duge izveštaje i detaljne izveštaje, ali kad se završe takmičenja onda i gotovo da ih nema nigde. I ne znam, kada je reč o muškarcima, tu se uvek od jedne utakmice možete da napravite 10 vesti. Najatraktivniji gol, žuti karton, pogledajte ovu izjavu, poslušajte ovo šta je rekao. Onda glavni izveštaj sa utakmice. Pa kada je reč o izjavama, to je svaka izjava je posebna vest. Kada je reč o sportistkinjama, ili je štur izveštaj ono, samo o utakmici, jedna jedina izjava koju toga uopšte ima i to je to. Nema nigde neka nešto interesantno, neka priča van terena, a da ne svodi se samo na njen fizički izgled. Znači, eto negde to je moja zamerka i mislim mm-hmm. da to onda čini i njih manje vidljivim u medijima. Mm-hmm. Možda će veći broj žena u sportskom novinarstvu da utiče na to da se ja sam verujem, sadržaj segmentira više. Nekako. Da, ja verujem da da, verujem da da. Da. Ok, ajde da pričamo o tom radu, dakle, u sportskom novinarstvu. Da pričamo o tvojim početcima, kako izgleda tvoj razvoj. Dakle, kako bi opisala današnje vreme za rad u sportskom novinarstvu iz ugla žene u odnosu na to kako je to izgledalo na tvojim početcima? Uf, pa... ja sam imala sreću kada sam došla na B92 da je to bila ogromna redakcija, velika redakcija, gde su bili najbolji novinari iz naše zemlje, bukvalno najbolji novinari. Imala sam zaista od koga da učim. Imala sam sreću da sam imala Vladu Novakovića, Ivana Lončarevića, u to vreme Acu Stojanovića, Milana Boškovića, Ilija Kovačić je tu bio. I nekako sam imala ljude koji su imali vremena da se bave mnome na početku i da me uvedu u posao. Danas, čini mi se, redakcije su mnogo manje i sve više i više obaveza ti natovare na vrat i nemaš vremena da se baviš drugim ljudima u redakciji i negde mladim ljudima koji dolaze. I meni bude toliko krivo i nekad osjećam čak i grižu savesti što nemam više toliko vremena. Ranije sam ja imala mnogo više vremena da se time bavim nego danas.
ranije si negde imao i više vremena da se baviš istraživačkim novinarstvom, danas više nema, danas se sve svodi na clickbaitove, na to koliko je neko posetio puta vest, posete sajtovima, takozvano instant novinarstvo, ono, prenošenje Instagram poruka, Twitter poruka, Facebook poruka i tako dalje. To nekako meni nije novinarstvo. Da, ti zapravo samo preneseš ono što na društvenim mrežama mi svi možemo da vidimo. Šta, kako si istraživao, majke, ti ušao si na svoj, svoju Instagram aplikaciju, ukucao nečije ime i prezime i onda ti izašla slika. To mogu. Onda smo svi mi istraživački novinari. Ako... Da, reci mi, jel se promenila klima nekako u međuljudskim odnosima u odnosu na to vreme kad si ti počinjala? Recimo, jel... Tad bilo negde možda više nekih pogrdnih, ponižavajućih pristupa u smislu toga, ma daj čoče, ti si žena, kao šta ti radiš ovde u muškoj redakciji, još onako, baviš se sportom. Da li ima tu nekih pomaka, da li si se ti suočavala lično s nekom vrstom diskriminacije? Pa srećom nisam. Nisam imala te momente da otvoreno mi neko kaže šta ti radiš ovde. I to ima ono kao mala šta je offside ili ne znam, tako neke stvari. Izdošla se udaš i to. Ali... otvoreno neko sad da me vređa ili tome slično, nisam imala. Danas, srećom, ima mnogo više žena i mislim da je drugačiji odnos prema njima, jer su one negde vremenom pokazale, jer smo mi negde vremenom pokazale, da nismo tu jer želimo da se udamo ili ne znam, iz tako nekih razloga, nego zato što nas zaista sport zanima, zato što volimo sportsko novinarstvo i time želimo da se bavimo. Mm-hmm. Kaži mi, ja sad van redakcija, kako su ljudi generalno iz svog okruženja reagovali na tvoje profesionalno usmerenje, recimo u tim ranim danima? Ja se sticam okolnosti sećam sa osnovnih studija na Fakultetu političkih nauka da si ti tad već imala jedno onako enciklopedijsko znanje iz različitih sportskih disciplina, ovaj, i u tom smislu si zaista bila poznata negde u tim krugovima na fakultetu. Ali kako izgledalo to ranije? Dakle, to nije palo s neba. Evo, na primjer, u srednjoj školi, kada ono već na kraju srednje škole znaš šta ćeš da upišeš, aha, ili uglavnom znaš šta ćeš da upišeš, i profesorka hemije nas je pitala u drugom polugodištu četvrte godine kao ko će šta da upiše. I ja sam rekla novinarstvo na političkim naukama jer želim da budem sportski novinar. I ona je bila toliko razočarana što to nije neka tehnologija, neki IT, elektrotehnika, matematika i sl. Jer sam ja bila stvarno dobar đak. Bila sam Vukovac u srednjoj školi, ali eto, nisam želela da provedem svoj radni vek u laboratoriji, nego na sportskim terenima, odnosno pored sportskih terena. Tako da u tom smislu nekako ne znam. A kako se to formiralo? Kako si došla do toga da tako odlučno i jasno znaš u životu šta hoćeš već na kraju srednje škole? Pa zanimljivo je da ja u pubertetu nisam imala problema sa samopouzdanjem i negde sa svojim odlukama šta želim da budem. Ja sam kao klinka zavolela sport, odrasla sam sa braćom, imam braću blizance koji su dve godine mlađi od mene i braću od ujaka koje takođe sport veoma zanima i onda sam uz njih počela da gledam i da pratim. I mnogo mi se svidela, svidela mi se ta atmosfera, svidelo mi se navijanje i svidelo mi se sam sport. I nekako to tokom godina nije jenjavalo, nego naprotiv, ja sam želela to i dalje da gledam. Bačka Palanka u kojoj sam ja odrasla je bila rukometni grad. Ja sam redovno išla da gledam tadašnji Sintelon. Ja čak nisam gledala samo utakmice prvog tima koji u tom trenutku bio jako popularan jer se mnogo ulagalo u rukomet u tom trenutku, na početku 2000-ih. Ja sam gledala i svoje drugare koji su mlađe kategorije, koji su moje godište, mlađe kategorije i ostala sam da gledam i njihove utakmice zato što zaista volim rukomet. I nekako su me svi u početku gledali kao ludaka, ali zaista kao ludaka. Čak je moja mama govorila, dam ti pare za užinu, ti kupiš Tempo. Kao, da li si normalna? Ali bukvalno, kao bar da kupiš neke novine koje ja mogu posle da čitam. I to nije jenjavalo i srećom, moji roditelji nisu bili zadrati, odnosno nisu zadrati roditelji i dali su mi punu slobodu šta da upišem posle. Nije bilo onih sugestija, a što ne bi ipak upisala, ne znam, nešto što ćeš, od čega ćeš u životu moći da zaradiš više para, što ima više perspektive, jer realno u novinarstvu retko ko se obogati. To zaista je ono, zablude da ćete doći na novinarstvo, da ćete postati bogati, to nema šanse. I stvarno, od njih sam imala punu podršku. Tako da, eto. Šta su možda bile neke otežavajuće okolnosti ako je tako nešto postojalo? Si imala možda sad kad se osvrneš na, od samih tih početak, od prvih Tempo magazina i postera do danas, evo već 12 godina, je li tako,
u svetu sportskog nevasa? Pa u početku, i kad pričaš s dečacima, oni ti ne veruju baš da pratiš ti taj sport. Ja se sećam, idemo na slovensku ekskurziju u autobusu i igrali su Chelsea i Liverpool, polufinale Ligi šampiona, čini mi se da je bilo. I naravno pratili smo ono live score i sve ostalo, i kao ko je dao gol, i oni nešto komentarišu, iza ja se okrenem i kažem, i oni kao, dobro. I kao, ovaj, na koje beše on, ali on nije napadač, ja se okrenem i kažem, levi bek. Tako da, stvarno sam u početku imala te situacije gde ti ne veruju da pratiš, i gde kad te vide, kao, stvarno ideš na utakmicu, kao, ne, ajde. Ali kada sam počela da radim u svojoj redakciji, nisam ja nikada bila diskriminisana, ali mislim da mi je bilo potrebno više vremena da se dokažem nego što je to slučaj sa muškarcima. Trebalo im je vremena da shvate da mogu da ostanem sama na smeni na sajtu i da uživo pratim derbi i izveštavam na sajtu. Nije se to desilo odmah i nije se to desilo brzo. Tako da, eto, recimo da je sporiji taj put dokazivanja bio. Reci mi, koji su ti najzanimljiviji susreti do sad bili? Jose Mourinho. Jer mi je prvo, zanimljivo je zato što kad sam ja saznala da on dolazi, prvo što mi je palo na pamet je bilo da nema šanse da dođem do njega. RTS prenosi tu utakmicu u tom trenutku. Oni uvek u poluvremenu mogu da uđu čak i u ložu, da ono urade intervjue, kratke te neke izjave i komentare sa poznatim ličnostima u loži, i kao, ma nema šanse. Aca Stojanović je to da uradi, kakva ja. I malo po malo, ovi moji u redakciji su svi znali da sam ja luda za Mourinhom. I ajde, pomoći će mi, svi će mi pomoći nekako. I sećam se ta dva dana, neću da kažem kako, ali Žana Bulajić i Tanja Aleksić i ja smo sve vreme provele na telefonu, i ajde, i nekako. I na kraju smo preko Peđe Mijatovića uspjele da dođemo do njega i u hotelu Hyatt da ga snimimo. Peđa je blizak sa njim, još iz doba dok je Mourinho bio u Real Madridu. I kad god dolazi u ovaj region, Peđa je zapravo njegov domaćin. Tako je bilo i kad su išli, kad je išao u Hrvatsku u Zagreb da gleda tamošnju reprezentaciju. Eto, taj Mourinho. I negde su svi mi govorili kako je on, ume da bude neprijatan, da odgovara na pitanja sa dane, da napusti intervju i tako dalje. Međutim, toliko je bio prijatan i ljubazan, doduše u tom trenutku Chelsea je bio u super poziciji, čiji on bio menadžer u tom trenutku, pa onda verovatno raspoloženje i otuda. Roger Federer, isto njega sam čekala ceo dan kada je osvojio turnir u Madridu. Novak Đoković, ja volim Anu Ivanović, njen sam veliki fan, još iz doba kada je bila aktivna teniserka, i nju sam pratila od početka bukvalno, i s njom sam jedno 2-3 intervjua sigurno uradila. Koji ti, što se Mourinha tiče, koji ti je glavni tu utisak ovako, kad, osim tog razgovora nekako, šta ti je tu posebno ostalo u sećanju? Jao, harizma koja nekako isijava iz njega bukvalno. Čak i kad ti odgovori diplomatski na pitanje, to ne uradi ono kao ovde ljudi, pet rečenica koje vrti u krug, nego on to nekako uvek sa šarmom uradi. Jasno. Da. Ok, ajde sada se vratimo na sam početak razgovora, na program koji si provela, koji si pohađala u Americi. Dakle, šta planiraš u narednom periodu da radiš, na koji način planiraš da se baviš problemima o kojima smo pričali, dakle, slaba vidljivost žena u sportskom novinarstvu i taj narativ o ženama. Dakle, šta su neki naredni koraci? Pa prvo da učinim njih vidljivim. Ja sam od pre nekoliko meseci deo jutarnjeg programa Prve televizije, radim tu u Sportske vesti. Tu mogu da ih prvo učinim vidljivijim, a onda mislim da sajt to neće moći da ignoriše, jer oni vrlo često priče koje mi radimo prenose na sajt. Tako da će samim tim i tu postati vidljivije. Da se udružim sa svojim koleginicama, prvo sa njima, a onda i sa kolegama, jer bez njih ne možete ništa. Oni su uglavnom na čelu svih redakcija i većinski su i dalje u redakcijama. Podcast može da bude vrlo interesantan način, pogotovo što je sledeća godina olimpijska godina i negde je idealna prilika da i devojke dobiju podjednak tretman kao i momci. Imaće, već veliki broj njih se kvalifikovao za olimpijske igre i ja verujem da će one da osvoje medalje, kao što su to učinile u Riju pre 3 godine, kada su imali jednak broj medalja kao i muškarci, i ne možete uspeh da ignorišete. Nekako nije pravedno. I mislim da je to idealna prilika i za podcast. Sjajno, podržavam maksimalno to. Za sam kraj, reci mi, kako gledaš na odnos mladih
prema novinarstvu generalno, a i prema recimo konkretno sportskom novinarstvu? Mislim da se mnogo više devojaka interesuje za sportsko novinarstvo nego u periodu kad sam ja bila student. Mm-hmm. Mi smo imali u redakciji devojke sa Sport Indeksa koje su u okviru Fakulteta političkih nauka i koje su dolazile i one su sa nama bile na praksi, odnosno kod nas su bile na praksi. I ja sam toliko ponosna kad ih danas vidim u mnogim redakcijama, od, ne znam, Večernjih novosti gde je Miljana, pa Aleksandra u sport klubu, pa Dejana. Baš sam onako ponosna kad ih vidim u kakve su novinarke izrasle. Tako da mislim da je to jedna od najvećih promjena, gde se devojke mnogo više interesuju za sportsko novinarstvo i vide da mogu da uspeju tu, da to nije sada isključivo muška teritorija. Mm-hmm. Samo još jedno za kraj pitanje, da li misliš da postoji prostora da same redakcije, televizije, internet portali nekako više sarađuju, konkretno na primjer sa Fakultetom političkih nauka gde postoje jasno smer novinarstvo, da li misliš da nisu dovoljno iskorišćeni tu kapaciteti i potencijali? Mislim da nisu i mislim da to može mnogo bolje da se napravi i mnogo više da se organizuje. Vlada Novaković kada je bio u sportskoj redakciji B92 je imao fenomenalnu saradnju sa Sport Indeksom koji je, kažem ti, u okviru Fakulteta političkih nauka. To su studenti koji žele da se bave sportskim novinarstvom i oni su dolazili kod nas na praksu. Neki od njih su čak i ostali kod nas da rade, a neki od njih su pronašli poslove u drugim redakcijama. I opet je drugačije kada izađete s fakulteta i kada nemate nikakvu praksu, kao u periodu kada sam ja studirala i kada sam završila FPN, ja nisam znala kako redakcija izgleda. Nisam znala gomilu stvari o televizijskom novinarstvu. Ovako, kada imate neku praksu, vi to u svoj CV možete da stavite i to on se itekako računa. U tom periodu na sajtu B92 je jedan od najpopularnijih i relevantnijih sportskih sajtova u zemlji. Jasno. Tako da... Jasno. Šta bi na kraju poručila mladim devojkama koje žele da pođu putem sportskog novinarstva? Da veruju u sebe čak i kad drugi ne veruju u njih, jer dešavaće se da nailaze na ljude koji nemaju poverenja u njih, da budu solidarne među sobom, jer je to strašno važno kada se borite sa muškarcima i mnogo je lakše kada znate da možete da se oslonite na neku koleginicu i kada znate da neko prolazi kroz iste stvari kroz koje vi prolazite i da ne odustaju bukvalno nikad. Mirjana, hvala ti na ovom sjajnom razgovoru. Hvala tebi. Pratite YouTube kanal Talasa i nove epizode emisije Talas na dužine.